joj rekla ili o čemu ste razgovarala da ti nije poslušala i da bi negde volila da neke stvari uradi drugačije. Pa... Što ti ja bio rekao da preneseš to? Pa ne, ja bi izvojila ovaj... rečenicu, nemoj da ulaziš u reality. Ali, dok deca ne osjeća se... Da mogu da joj kažem nešto, rekla bi joj, ljubavi, moja mama te voli najviše na svijetu. Ja, i jeste. I mame vole najviše, deca i deca najviše vole. Mame